Večita dilema pri kupovini odeće. Markirana garderoba ili roba sa pijace, skuplji ili jeftiniji proizvodi, tezga ili izlog. Odnos cena i kvaliteta je nešto što je kupcima najbitnije dok pokušavaju da pronađu balans između budžeta i stvari koje im se dopadaju. Ode jeftinije nego u butiku negdje ili ovako u radnji. Mislim da je kvalitetnija roba. Na pijaci se verovatno preprodaje roba. Češće se odlučujem na garderobu u butiku zato što uglavnom, dešavaju se popusti sezonski. Većina ljudi ima podeljena mišljenja o tome koja je roba kvalitetnija, ali je sigurno da se većina odlučuje na jeftinije varijante. Ne baš sve, ali ima stvari koje se mogu naći na pijaci povoljnije, a kvalitet je kao u butiku. Nečije potrebe ne zadovoljavaju samo stvari koje se mogu naći na uličnim tezgama, već se vode parolom da je cijena pokazatelj kvaliteta. Mi smo sa našom robom zadovoljni, kao i naše mušterije, u stvari prezadovoljne. Naše mušterije vole da nose nešto domaće, to je interesantno, dobro odrađeno, kvalitetno. Nadamo se nekim dešavanjima u neko skorije vreme, cela ova situacija koja nas je sve zadesila, uslovila je da nema toliko svečanosti, nema slavlja, ljudi manje imaju mogućnost da se okupljaju. Očigledno je da je situacija sa koronavirusom uticala na smanjenje prodaje, kako na pijaci, tako i po radnjama, ali na kraju se uvek vratimo onoj čuvenoj rečenici, svaka roba ima svog kupca.